Idemo na ulice Grada Beograda. Jovane, dobro jutro. Dobro jutro, Katarina. Dobro jutro, gospodine Mariću, i svim vašim gostima i naravno našim gledaocima. Vaša ekipa nalazi se na autoputu. Mi smo malo pre na autoputu u pravcu ka Surčinu. Prošli smo malo pre isključenje za Bežanijsku kosu i ima jako puno automobila na našim ulicama, to jest na autoputu u pravcu ka recimo aerodromu. Tako da mi polako milimo, veliki intenzitet saobraćaja, a dok u suprotnom smeru je nešto bolja situacija. Možemo vidjeti da je vreme jako lepo, trenutna temperatura je 3 stepena, vedro je, a tako nas vreme očekuje i posle podne sa maksimalnom temperaturom do oko 13 stepeni, možda negde malo više, a negde i malo manje. Ono što bih volao da skrenem pažnju, to je da je ekipa hitne pomoći u protekla 24 časa imala 121 intervenciju, a od toga 15 na javnom mestu. A što se tiče saobraćajnih nezgoda, protekle noći desila se jedna saobraćajna nesreća u kojoj na sreću nema povređenih. U svakom slučaju, jedan veliki apel za sve vozače da prilagode svoju brzinu i poštuju saobraćajne propise. Eto, toliko je, takva je prilike situacija što se tiče saobraćaja. Još jedno bih volao da napomenem lep podatak, a to je da je juče počelo zvanično svetsko prvenstvo u boksu koje će trajati do 6. oktobra. Malo i dešavanje u našem glavnom gradu za sve ljubitelje ove borilačke veštine. Toliko od nas za sada tokom ovog uključenja, a mi ćemo se malo kasnije javiti sa neke druge lokacije. Još jednom veliko dobro jutro od vaše ekipe i ostanite uz Happy Televiziju.